Pa u vezi s ovim, s ovom predajom, kaže Ibn Hadžer da ima dobar lanac prenosilaca. Da je Zir Ibn Hubejiš čuo Abdullah Ibn Mesuda da je rekao. Izišao je, kaže, jedan čovjek od ashaba i išao putom. Išao putem pa je sreo šeitana. Šeitan se preobrazio u ljudski oblik. Pa je, kaže, šta misliš kaj da se ja ti pohrvemo? Šeitan kaže, ashabu. Kaže, može, nije problem. Pa se pohrvali, pa ga je ashab otresao zemlju. Kaže, hajde, kaže, još jednom da probam. Kaže, ali je, kaže mu, ako me pobjediš, kaže, kazat ću ti nešto lijepo i korisno. Hajde, kaže. Pa ga je otresao i drugi put ashab. Kaže, pričaj mi. Kaže, neću. Kaže, hajmo još jedan put probati. Pa ga je treći put otresao, kaže, pričaj mi i sjeo mu na prsa. I uhvatio mu njegov palac i počeo ga griziti za palac. Pričaj. Pričaj to što imaš kazat. Pa je rekao, kaže, sura El-Bekare, kaže, neće se nikad proučiti među da šeitan imaju tu prisutni, kaj da se neće razbježati. Ne imaju, nestanu. Šeitan će se odmah razbježati. A kaže, neće se nikada učiti u jednoj kući, pa da toj kući priđe šeitan. Bio je prisiljen zato što mu je asab sjeo na prsa i uhvatio ga za palaci, mora, znači, morao je progovoriti. Pa kažu prisutni o Ebu Abdurrahman, obraćaju se Ibn Mesudu, kaže, a ko je taj čovjek, ko je taj asab? Pa kaže, ko bi drugi bio nego Omer? Ko bi drugi bio nego Omer? Mi smo govorili da šeitan jači po pitanju dijela, jel tako? A čovjek po pitanju riječi, jel tako? Ali to pravilo ne vredi kada je Omer u pitanju. To imaju, znači, iznimke. Omer, gdje god dođe, kod Omera imaju iznimke. Jer Allah je Omeru dao ono što nije dao drugim ljudima. Radi Allahu Teala, an Omer. Pa mu je rekao, znači, ono što je, jel tako, odgovara u principu, iako nije hadis kao hadis, ali odgovara, znači, onome što je bilo što se desilo sa Ebu, šta? Sa Ebu Hurerom, jel tako? Odgovara, znači, u tom pogledu i ima dobar lanac prenosilaca.